poštovani gledaoci, dobar dan. Dobrodošli u ovu našu predivnu biblioteku u kojoj ćemo danas pričati, a o čemu drugom? O zanimljivim knjigama. Ipak, današnja emisija nije kao sve druge i moram da priznam imam malu tremu. Sa nama je jedan od najpametnijih ljudi na svetu, i to zvanično. Da, dobar dan. To je književnik čija dela pomeraju granice. Autor 20 knjiga, dobitnik većeg broja prestižnih nagrada, autor zbirki priči mozgalica i romana u zagonetkama koji su, pored toga što su postali omiljeni deci, postali omiljeni i odraslima. Podstakao je naciju na razmišljanje u kvizu Lavirinti, bio njena najteža prepreka. Dugogodišnji predsednik Mense Srbije i jedan od njenih kreativnih ambasadora, Uroš Petrović. Uroše, dobar dan i dobrodošao u emisiju Prosveta ima reč. Dobar dan. Eto, baš mi je prijatno kod vas ovdje. Drago mi je da to čujemo. Drago nam je da to čujemo. Ovo vaše predstavljanje moglo bi da ima i još nekoliko sigurno stranica, a ne samo redova, ali smo se mi odlučili da moramo od nečega krenuti. Kako predstaviti čoveka koji ima čak 20 najneobičnijih i drugačijih knjiga, ali smo se ipak odlučili da početak bude NTC. Dakle, Nikola Tesla centar, jer vi ste koautor tog zanimljivog programa i eto, možda je to dobar početak ove emisije. Pa eto, u doba interneta lako je ljudima da saznaju šta je NTC, to je Nikola Tesla centar, program koji je nastao iz naše želje da u novim vremenima malo promenimo pristup obrazovanju koje je ostalo nekako na nekom nivou iz prošlih vremena i to koliko se on primenjuje najbolje pokazuje da se primenjuje u više zemalja Evrope, da deca pokazuju sjajne rezultate, ali eto pozivam gledaoce emisije da iskoriste ova nova vremena i da se informišu na internetu, zato što je toliko sveobuhvatno da šta god bih ja sad rekao, bilo bi premalo i otkrio bi samo jedan deo toga. Čini mi se da o tome ne treba mnogo govoriti jer sigurno su svi čuli za NTC. Ne znam tačno da li baš svi znaju šta znači NTC, ali eto to smo objasnili da, sada. Da, odgonetnuli smo, skraćeni. Bitno da znaju da se neki ljudi bore za decu. Mi stvarno smatramo da je ta borba u stvari najvažnija, najsmislenija. Šta ima važnije nego da se bori za decu? I upravo vaše reči da je lakše prepoznati darovito dete, a teže je znati šta poslije dalje sa njim. Pa evo, ja radim radionice s decom, radim ih, ajde, u ovih poslednjih meseci možda nešto manje zbog situacije, ali radim ih oko 200 godišnje najmanje sa raznim uzrastima, čak i sa odraslima. I ono što je tu zanimljivo, ja mogu da prepoznam, zaista detektujem darovito dete, dete koje može da razmišlja na drugačiji način van okvira za manje od 15 minuta. Ono što jeste problem, šta sa tim? Recimo, tako dete, na primjer, postoji u nekom malom gradu u Srbiji. Voleo bih da naša zemlja ozbiljnije pristupi tome, da se napravi zaista škola za darovite, da kada se dete otkrije, seli se u taj grad gde je škola, zajedno sa roditeljima, roditeljima se nalazi posao ili jednom roditelju, jer to je resurs koji je neprocenjiv. Dakle, to je resurs koji svaka zemlja koja drži do sebe smatra nacionalnim bogatstvom. A ti ljudi kasnije bi mogli da postanu lokomotive, da vuku timove, da u kojoj oblasti bavi, da napravi neka čuda. Ovako se dogodi, nažalost, da čak sretao sam jako inteligentnu decu koja svoju inteligenciju koristi u početak na te sitne duhovitosti u školi, na nalaženje prečica, dakle da uz manje truda postigne nešto i na kraju se bavi nekim prosečnim poslom sa prosečnim uspehom. Da, mi smo inače i osmislili ovu emisiju nekada davno, ovo je već 96. po redu. Jubilar. Vi ste naš 96. gost. Da pronađemo neke teme kojima se standardna škola ne bavi, a trebalo bi da se bavi. Da nekako damo neka uputstva, ako se to može reći, makar neke, ajde kažemo, puteve, ne prečice, smernice. I smernice za ono što bi trebalo također škola da radi. Na ovaj ili onaj način da se bavi obrazovanjem. Sad ste me potakli kad ste govorili da se ovo izvodi, da je NTC ne samo kod nas u Srbiji, nego i u drugim zemljama. Pa Slovenija ga je prva prihvatila, da. Akreditovala. Šta mene tu zanima? To je ono što uvijek pitamo naše goste, sličnosti i razlike. Jesu li naša deca kao i sva druga i jesmo li mi kao i svi drugi? Ili su neki ljudi pametniji od nas ili su neka deca pametnija naravno, od naše dece? Pazite, neozbiljno je generalizovati čak i dvojicu blizanaca. A kamoli jedan narod ili da
Postoje neke osobine generalno u okviru te kolektivne svesti i to sve, ali ne možemo govoriti o da smo mi da su naša deca preterano posebna ili na neki drugi način da se izdvajaju od vršnjaka. Problemi su čak zajednički. Ja dosta putujem i u zemljama, ne samo u okruženju, već i dalje primećujem iste probleme i ljudi se suočavaju sa istim izazovima. E sad, na nama je kao društvu da se izborimo s tim. Jer zaista, nalazimo se u vremenima kada je sve novo, kada je drugačije. Mi ne znamo kako će uticati nova aplikacija uopšte na razmišljanje dece. Ne znamo da se izborimo sa tom zavisnošću. Da li je onda skloniš dete od tehnologije, da li mu praviš drugačiji problem. Dakle, ovo je sve novo i na nama je da se snađemo što bolje. A mislim da će deca naći svoj put. Ono što jeste problem, što je došlo do otuđenja, ajde ovaj problem koji je trenutno, on će proći, ja mislim da bi trebalo da ga dobro iskoristimo. Vaše knjige su prevedene na mnogo evropskih jezika, mađarski, severnomakedonski, grčki, češki. U Italiji su izašle, da, u Peti leptir u Rumuniji, nekoliko dana. Da li lakše dolaze, nalaze put do čitalaca u Evropi ili kod nas? Pa ne, kod nas ipak, jer sam ja tu i to tu smo je. Htjeli da čuvam. Da. Pa evo, mogu reći, mislim, samo u Srbiji da je mojih knjiga preko 400.000 primjeraka već kod čitalaca. Tako da je to baš impozantan rezultat i za mnogo veće i bogatije zemlje. Ali ono što jeste prepoznato u svim zemljama, ta želja za igrom, radoznalost, dakle, dok se ne reši zagonetka, nema ostavljanja knjige. Ta rešenja koja su na kraju knjiga mojih rešenja zagonetki i misterija uvek su oštampana tako da mogu čitati samo ogledalo. Ogledalo, morate se potruditi ako ćete hoće da vara, prečicom. Mora da ga kaznimo malo, tako. Nek ide u kupatilo, nek se muči, nek okreće. Da bude teško. Mada ja imam čitaoce, dakle, koji imaju dosta mojih knjiga, koji su već naučili mozak da čitaju tako na opačke, ne treba im ni ogledalo. Mozgu, šta kažeš da uradi? Uspela sam i ja. Može. Šta može. Kažeš mozgu? Vesna je vežbala i uspela, ja ću vežbati, a ne znam da li ću uspeti, ali... Može da se uradi sa mozgom, dakle sa neuronskom mrežom koju posjedujemo, šta god želite. Znači, ako dovoljno želite, saopštite to mozgu, tom željom, praktično i pokušajima, može da se uradi zaista sve. I to kad radim, recimo, i predavanja sa učiteljima, nastavnicima, vaspitačima, uvek ih ubeđujem i to zaista mislim i to nije naučna fantastika, da ako želiš, možeš da postaneš najbolji učitelj na širokom prostoru. Da, dakle, u pitanju je želja i dobro, ta želja verovatno aktivira i te naše sposobnosti. Znate šta je velika opasnost? Znači, mnogi ljudi su ušli u kolotečinu. Kada uđeš u kolotečinu, odeš na posao, odradiš svoje, vratiš se, počnu dani, a ti liče jedan na drugi i to je zamka u koju su mnogi upali. Dakle, a u takvom stanju opušta se sve, opušta se i mozak, nalaziš neku zonu komfora ustaljenog i tu napretka nema. Mislim da je zanimanje u prosveti, dakle učitelj, nastavnik, vaspitač, ajde da gledamo svetle strane, ono kod nas nije dovoljno plaćeno. I ja uvek ni cenjeno, nažalost. Kad imam reflektor na sebi, uvek to govorim, dakle ne zato što imam bilo kakvu korist od toga, to zaista mislim i to se i dobro zna. Na kraju, ajde da se fokusiramo na ono što je dobro. Radite posao koji je jedan od najlepših na svetu. Po svim listama, u top 5 je rad sa decom. Imate 30 malih duša ili 20-ak koje možete da menjate, sa kojima možete da se igrate, sa kojima možete da ostanete mladi, radoznali i veseli. I to je nešto. Dakle, e sad, kada bismo uspeli da uskladimo i primanja, dakle, i taj ugled koji su učitelji nekad imali. Pa da ne i ne tako nažalost, davno. Da, ne tako davno. Ali ajde da vratimo njima, ali recimo vaspitačima da ukažemo ljudima koliko su važni. Pa ako se sve tako burno odvija kod dece do te 6. i 7. godine, pa ko su najvažniji ljudi u njegovom životu? Da. Gde se pravi čovek? Svaka čast profesorima fakulteta, dakle, oni dobijaju ruku na srce dosta prilično gotovog čoveka. Šta bismo rekli, 12. godina, je li tako? 12. godina je neka granica. Sad zavisi vjerovatno od deteta, od autora, od toga šta gledamo i to sve. Ali u svakom slučaju jedno možemo da zaključimo. Što je neko mlađi, to mu je burniji razvoj. Znači, burniji razvoj deteta od 5 nego onoga od 8. I više može da se uradi.
Znači da je Buni razvio u svetu igre. Da li to znači Naravno, da će igra spasiti igra, svet? Naravno, svet igra i ne da nikako da ga pretrpavamo informacijama ili da mu damo toliki broj aktivnosti da se smori i sve poruši na kraju. Već da mu ubacujemo klice. Dakle, znači jednu klicu da on upozna šta sve ima, a ta klica će u detetu da se razgori ako ga zanima dovoljno, ako je dovoljno interesantno. Pa nema toga što neće postići. I pogledajte, veliki ljudi, šta god je ko uradio u životu, u svojoj oblasti, u nešto. U rane stimulacije. Pa da, uvek je klica bila, ne znam, Tesla je pravio one vodenice, yes. Mazio mačka koji je svetla u mraku i on jurio te varnice čitavog života. Tako. Imate Milankovića sa tatinim računima trgovačkim. Imate, znači, hiljade primera. Čak, recimo, i ljudi koji danas menjaju svet, poput Ilona Maska ili sličnih ljudi, i oni su u ranom detinjstvu imali te inicijacije koje su se kasnije pretvorile u vatromet. I danas se menja svet. Tako je. Dakle, kad govorimo i o vaspitačima, nastavnicima, profesorima, oni nisu tu da čuvaju decu, kako se to često može čuti u našim medijima, što je potpuno nakaradno i pre svega netačno, već da razvijaju dečiju maštu. Ovo su samo neke od knjiga koje ste, eto, od tih 20 koje ste vi napisali. Vesna, ja se setih one priče sa Martom, pa moram sa to da kažem. Jel? Da, ja sam, deca su bila opčinjena Martom, Smart, onom devojčicom zelene kose. Da, Marta ima 5 nastavaka, Marta dosta je jako, ovaj dan danas je veoma popularan, čak se u Italiji svake godine zatvara jedna ulica u Udinama i postavljaju se Martine zagonetke danas. A inače, Marta je glavni junak i tih stonih društvenih igara koje sam napravio. Upravo sam to htjela. Da. Dobili ste nagradu za te stone društvene igre. Imam 2 nagrade za igračku godinu, te 3 igre. I to je bilo nešto što je bilo zanimljivo. Čim ti kažu, ma ne može, to je meni najveći podstrek, kao ne može. Rekli su mi, kako sad praviš tone društvene igre u doba telefona, kada je svako dete na telefonu, kada svako sedi za sebe, kada je ta elektronika, dakle, u takvom naletu, a ti hoćeš napraviš igru u drvenu, sa drvenim figuricama u kartonskoj kutiji koja će se drži na stolu. Ali, eto, izašla je ta prva, Martina Zagoneta kutija, i doživjela je takav uspeh da su, kažem, već izašle kasnije još 2, da nije moglo da se proizvede dovoljno, dakle, pošto se proizvodi u Srbiji, dakle, onaj deo dosta je zahtevna kutija, tražio sam da bude duplo bolja i duplo jača od američkih ili nemačkih igara, tako da nismo mogli bukvalno da je proizvedemo koliko se ona tražila. Ono što je veliki uspeh kod te igre, ne smatram samo što se toliko primjeraka prodala, već zbog toga što je uspela da ponovo okupi porodice. Dakle, opet je dnevna soba postala stecište druženja. Da, i drugačije je kad se ti družiš, pa sad malo tu ima i začikavanja i razgovora i tu se otkrivaju razni karakteri. Čak i ovo doba izolacije koje je bilo, ja ne volim da gledam uvek šta može da se iskoristi iz nevolje. Ako nevolju ne pretvoriš u prednost, to ti nije baš dobar potez. Ima dobrih stvari koje su se dogodile tokom ove pandemije. Da, vratili smo se jedni drugima možda ima, za početak. Da, i toga upoznali porodice. I deci. Čak i ovo što smo bili primorani da se naprave sve lekcije online, pa zar nije to pre godinu dana nismo imali? Naravno. Jednoga dana kad prođe možemo uzeti najbolje iz jednog i iz drugog sistema i da koristimo. Ili dete ostane bolesno kući ili propusti školu, ode na YouTube, pogleda te lekcije i to od izabranog predavača koji je možda bolji nego što je u tom trenutku njegov profesor, njegov nastavnik, njegov učitelj za tu oblast. Da, ta I mi, znači, iz ovoga izlazimo jači. Kad bismo mi, hajde, prebacili sve lekcije da imamo i na online, da imam ja, ako moje dete ne ode u školu, Mervatno. Propusti 2 lekcije, mora zove drugare, ej, aj mi ispričaj šta je bilo, mamani, to dođe da igramo igricu i tako. Znači, da on čovek ima na YouTube da pogleda lekciju i to odlično izloženo, maštovito. Jer, pazite, šta god mi pričali. Ako je nešto, govorimo teško gradivo, ovako gradivo, onako. Nije to pristup, osnova. Ako pristup. Je, pristup, ako je nešto zanimljivo, pa nema toga šta dete ne može da savlada. Ako ga zanima, ako mu je interesantno, možeš da naučiš šta god hoćeš. Ja sam deci, recimo na tim kampovima koje smo pravili, pravio neku lekciju hemije, da, hemije, pa sad nisam tu imao sedmake, imao decu drugi razred. Pa rekao, kako da proverim, ajde, baš me briga, sa njima ću da proverim. Ali je tako lekcija napravljena, su deca drugi razred osnovne škole tražila da još jednom ide, da im je bilo zanimljivo, ne znam kako to. Onaj proton se zalepi u jezgro, a ne znam, kad metal daje elektron, koga prima i tako. Dakle, vrlo je zanimljivo i onda nije problem ni najteže gradivo, da gradivo iz 7. razreda prezentovati deci koja su drugi.
i obratno, ono što je dosadno. Ja znam po sebi. Pa ja kad mi nešto zanimljivo, ja mogu sve da uradim šta god hoćeš. Čak i ono što možda ne poznajete, ali vas Ma, privuče. Naravno, zanima me i to nema. Dakle, na kraju nikad ni znanje nije bilo dostupnije. Pa šta danas zaista za 3 sekunde možeš da odeš i da... Nedavno sam radio sam scenariju za jednu seriju i za film i to. Ja sam ranije romane uglavnom radio i to nisam... Ali nećemo zaboraviti, Peti Leptir je snimljen u 3D tehnologiji. Jeste, prvi ušli u istoriju. Ušli u istoriju, ni krivi ni dužni. Da. Uglavnom za nekoliko minuta na YouTube-u kako se to radi, znači ona pravila naučiš. Ne moram da jurim nekog ko se time bavi, da ga molim da mi pomaže i to sve. Dakle, znanje nikad nije bilo dostupnije. Ono što danas možemo, nismo mogli nikad. Ali kažem, ono što mi nije zanimljivo, ono što mi je odbojno. Dajte mi 2 obrasca da popunim, znači ima da se mučim 2 dana. Da, ali sticati znanje s Urošem Petrovićem, to je susret sa čudesnim, neobičnim, zastrašujućim, raskošna mašta, ali i poseban humor. Pa dobro, ja volim da radim ono, dakle, volim da pišem, da se zabavim da pišem. Što bi onda ja da pišem kao nešto zato što moram? Pa gde je smisao? Što sam napuštao onda sve da bi se bavio onim što volim? Da bi bilo dosadno. Pa naravno. Ne radim sinopsise, dakle, nemam nikad unapred radnju, kao što rade uobičajeno pisci. Tako da ja ne znam šta će se dogoditi sa glavnim junacima i to mi je super. Dakle, onako iznenada nekad... I vi se igrate, u stvari, dok pišete. Čime se god čovek bavio, ali čime god. Da si predsednik najveće kompanije. Ako si prestao da se igraš, u velikom si problemu. Šta, ideš na posao, zaradiš pare, vratiš se kući, šta, u čemu je? Da, u čemu je poenta? Samo je onda poenta novaca. Onda da. Smo pa, se zaista to, sveli šta... na nekoga kome je novac isključio. Ali to šta, najvažnije. Ako to pretvoriš u smisao, da, a čini mi se ako radiš ovako kao da se igraš i ne shvataš sebe preozbiljno, znaš da si ovde privremeno, da sve dođe. Uroše, šta li bi bilo da ste vi nešto shvatili baš ozbiljno kad već pričamo i predstavljamo sve ono što vi radite 15 minuta? Ništa ne bi bilo. Ništa ne bi bilo. Pa verovatno bi ostao direktor jedne firme tu koju sam radio, bio predstavnik. Super, bilo uspešno. Sve gledaš sa strane, ovaj čovek, ono uživa i to sve. Ja u sebi... Nezadovoljno. Pa nije to, nego ja sam osjećao da to nisam ja. Jako je sve bilo super. Dakle, jako korektni svi, sve dobro, uspešno. I to, ali eto, mogu da, video sam da mogu možda da dam više na nekoj drugoj strani. I uspeli ste. Želela bih da otvorim temu sreće. Ali pre nego što otvorim temu sreće, nas je zanimalo šta u stvari naši sugrađani misle, da li su deca u Srbiji srećna. Pa da poslušamo tu anketu, a onda da nastavimo razgovor. O, teško pitanje. Da budemo što više sa decom, da im čitamo, da se bavimo decom, da sa njima provodimo najviše vremena, što manje uz telefon i to je to. Moram, to je veća filozofija. Ne mogu ovako na brzinu da kažem, stvarno. Ali želim da budu srećni. Pa samo im damo previše, trebamo im damo više ljubavi i to je to. Pa da roditelji više obrate pažnju na njih, s kim se druže, kako izlaze u školi, i da odvoje uvek, bez obzira što su zaposleni, što je tako vreme, danas nije kao nekad kad sam ja bio dete, da prvo deca, to su najvažnije, pa onda sve ostalo. Pa oni jesu srećni ako žive sa mamom i tatom i bez obzira su siromašni ili bogati, važno je da su sa mamom i tatom i sa svojom braćom i to imaju kucu, macu i to je sreća. S obzirom da roditelji nemaju puno vremena, da bi oni u stvari bili najsrećniji da su tate i mame s njima, da ih izvode u šetnju, da ih izvode negdje na sport, na utakmice. Zavisi od roditelja. Znači, roditelji su ti koji treba da ih upute kako da budu srećni. Ako su roditelji srećni i daju im ono što treba u vaspitanju, onda će i deca verovatno biti srećna. I sreća se uči. Nije samo da se stiče. Ali naravno, kako kažu, svako je kovač svoje sreće, to je, mislim, stara izreka, je li tako? A da ih poštujemo, ali opet da ne budemo previše popustljivi, da nauče neki red, rad, ali opet da budu bezbrižni. Ako mi dobro radimo, bit će bezbrižni. Ja bih preporučivala roditeljima što više napolje, u parkiće, igraonice. Manje telefona, više igranja, priroda, to je to.
To su bili naši dragi Beograđani, a krenut ćemo mi dalje od Beograda. To su neka iznenađenja koje ćete videti. Mi se vraćamo u studio. Uroš Petrović sa nama. Mnogo toga smo pokrenuli, a još, verujte, ni trećinu ispričali. Ono što jeste, to je da ste jednom rekli da su srećni ljudi, oni koji su nekada bili srećna deca, a da srećna deca ne mogu biti ako nemaju srećne vaspitače, učitelje, nastavnike, profesore. I tako se taj krug nekako i otvorio i zatvorio. Dakle, da bi dete postalo srećan čovek, mora da ima srećnu vaspitačicu ili vaspitača i sve druge koji sa njim rade. Naravno, dokle smo mi stigli sa tim uopšte? Pa raspoloženje je zarazno i to se dobro zna. Dakle, ja mogu da vam prenesem, evo, pogledajte, možete smiriti. Dakle, šta bi bilo da sam ušao tu na Mrgođe, ne znam, ono, teško parkirao ili prenosio neke besmislene probleme. Mislim, ruku na srce. Šta god govorili o novim vremenima i koliko se ljudi žale danas i to, mi nikad nismo živjeli udobnije i lepše. Mislim na čovečanstvo. Kad ste imali... Da, taj opšti konformizam. Ma nikad nije bilo ni blizu. Znači, ni blizu. I struje, i vode, pa niko... Pa ajde, koliko imate boza kući? Mislim, to... A tek nema... cipela. Ma... Nepojmljivo. Samo dve generacije čovek kupio štof i sav srećan, čeka još nekoliko meseci, a zaradijemo se sašije od evo. Pa, recimo, kad, evo, možemo da slušamo najbolju muziku, ne znam, Mozarta u najboljem izvođenju, ikad napisanu, ikad smišljenu, ikad izvođenu, besplatno, koliko god hoćeš. Pa to nije imala britanska kraljevska porodica do pre, je li tako? Nije. Da ne govorim, recimo, o dostupnosti kulture knjiga. Koliko su knjige, nekad je bio bogat čovek, znači ima 40 knjiga, on je ono bogatstvo, može. Danas imamo bukvalno sve. Sad, postoji tu jedna opasnost, ali tiče se isključivo ljudske prirode, nije krivo okruženje, nije kriv razvoj, a to je ono da čoveku tamo gde je sve, tamo mu je malo ništa, pa to jeste problem. Ali opet, gde je problem onda? Nije problem u okruženju, problem je u glavama. Problem je u tome, nisi uskladio možda neke želje sa potrebama i tu se krije u stvari glavni kriterijum za sreću. Zar nije to malo neobično da vidiš bogate ljude koji su jako nesrećni i koji čak i skloni suicidu i sve. A da ili uspešne neke... glumce i pevače koji izvršavaju suicid. Naravno, naravno. Rekli bismo to... najlepša, najpametnija, najbožanstvenija, jeste, dakle, najboljenija. A opet sretneš nekog čoveka koji, ne znam, tamo u prirodi radi neki onako životar i vidiš da potpuno sija od sreće. Ili nekog... ko se posvetio veri ili... Dakle, nismo otkrili očigledno šta je baš sreća, znači ne možemo da je definišemo tačno, umemo da prepoznamo kad je neko srećan, ali vrlo teško, zato što kad je neko srećan, to zna samo taj. Vrlo teško da neko drugi proceni. Da, i to ispada u stvari lična kategorija, ono što mene čini srećnom, Vesnu pa možda nikakve, ne, ili pa vas. Eto, direktorska fotelja mnoge čini srećnom, gospodin dezertirao iz direktorske fotelje, postao pisao. Jer velikom... je bio nesrećen u baš toj fotelji. I to sa velikom radošću. Sa radošću. A dobro, bio je to rizik u to vreme, dakle, ja sam već ono imao i porodicu i sve sad ti, naravno nisam ja pustio, sad ću ja da se bavim umetnošću, pa sad, nego sam polako bio jedan taj prelazni period gde sam otvorio neku privatnu firmu svoju za dizajn, za koja je radila i bila uspešna do trenutka kada su mi prihodi iz umetnosti došli do toga da može porodica živi normalno, onda sam sve to sa radošću zatvorio. I postajete i predavač na fakultetima? To je sad sve pusto, to isto volim da radim, znači sad predajem dosta i evo govorili smo o sreći vaspitača i učitelja. Ne mogu biti srećni dok nisu plaćeni dovoljno, znači u meri u kojoj bi trebalo da budu srećni. A kako da se obezbedi? Dakle, kako su u Finjskoj plaćeni dovoljno, recimo ovde nisu. Nije to zato što u Finci više vole učitelje nego što mi to volimo, ali imaju bolju ekonomsku situaciju, pa onda može, znači svega je više, pa može i više da zarade ljudi u prosveti. Kako ili to može da se postigne? A da obrnemo da oni nisu... sada u toj finansijskoj situaciji, možda su uložili u učitelje da bi bili u boljoj finansijskoj situaciji. Naravno, te zemlje, sadite, ja često sam u Danskoj, u Švedskoj i to, mogli bi da pričamo o njima jako dugo i da vidimo šta su oni naučili. Oni su 50. godina bili siromašna zemlja. Da, dakle, koji su, ne znam, jeli slatkiše, dobi dete jedan slatkiš subotom i to jedan je to. Dan, da, su, jedan dan, da, jedan dan nedeljno, da. A šta su napravili? Nego hoću da kažem da, znači, kad se popravi ekonomska situacija, dakle, onda će
i biti veće plate u prosveti i u ostalim oblastima, onda će biti srećni i oni, onda će biti srećnije i deca. Dakle, to je sve jedan krug. Zato u poslednje vreme sa velikom radošću radim nešto što sam radio uglavnom u Sloveniji. Dakle, držim i predavanja, dakle, seminare za poslovne ljude. Dakle, kako da se razbude i naprave neka čuda. Ono što jesam primetio, upravo ta kolotečina koja je, zahvaljujući malo i tom udobnom životu, malo i tom da ti je lakše da za nešto okriviš tako neko okruženje, vremena ili nešto slično, a da tako opravdaš sebe što nisi nešto ni pokušao, time se bavim da malo ljude razbudim, pa možda eto i to doprinos preko ekonomije obrazovanja. Pa ovoj učiteljici se posrećila. Eto da, ja ova učiteljica je... Ja sam bila polaznik vašeg seminara, dobila sam 3 smajlije. Ovo je pravi učenik vaš. Čuvam ih, iako su kod Kineza, kako rekao se Evo i to je pitanje, zašto delim loptice sa osmehom? Nije to bez razloga, oni jesu super, onako i antistres i... one su toliko popularne da su pojavili se i falsifikati, sad svih čuvaju. Da li je moguće, divne. Ali sad imam sa svojim inicijalima pečatom, da. I šta kažem detetu ili odraslom čoveku koji osvoji tu lopticu sa osmehom? To jeste onako mali predmet od poliuretana, male vrednosti praktične, ali staviš ga da ga vidiš. I kad ga god vidiš, vidiš onaj osmeh da se i ti malo nasmešiš. Tako je. Tako ti počne dana. Nekad ćeš morati na silu. U početku. Ali kažu da telo i taj osmeh na silu detektuje kao priroda. Detektuje, dakle, i to ne samo to. Lakše nam je da se smijemo, da se mršnimo. Za smijanje treba 17 mišića pokreneš, za mršnjenje nekih 47. To je dobro, znači, za ten. Vesna, nešto smo neverovatno novo saznali. I onda kad god vidiš taj tog smajlija, ne samo se setiš kako si ti razmišljao pa nešto osvojio, pa se radovao zbog toga, već da, eto, ako se nasmešiš, tako ti počne dan, nekako vremenom, 2-3 meseca, već počinju čuda da se događaju. Vesna, šta si ti primenila iz te škole? Meni je taj smajli podstakao da i nastavne jedinice u školi, u ovom delu časa započinjem pričama, kada je Marta... Pa nije sve jedno kako ti je na poslu. Znači, ako je tebi lepše na poslu. I odmah se osjeti kod dece posebna vrsta energije i entuzijazam sa kojim pristupe tog dana, toj lekciji. Pa i kad uđete u svoju učionicu tamo, pa vi unesete raspoloženje. Znači, unesete ga drugačije. Ima učitelj, ja sam upoznao učiteljica koji kad uđu, samo grane sunce u... Uroše, ja sam radila i radionice za roditelje koji su prihvatili to fenomen. Pa naravno. Da bi mogli kod kuće sa decom da radi i da se sa njima igraju. Naravno. I to se odrazilo i na rezultatima deca. I prihvatili su, to mi je fascinantno. Nisu ti rekli, ne mogu, nemam vremena, može sutra. Ne, samo ovako dođu, vide hamere, vide da su klupe spremljene u grupni rad i onda kažu, učiteljica, nas čeka da radimo domaći. I počnu da se igraju. I počnu da se igraju. I onda se u neko doba, posle 2 sata, sjeti, joj, ja se nisam dobro parkirao. Da, ono već ono isteklo. Ono već isteklo. Nema veze, dakle, da. Fantastično. To je to. Znači, ta priča radi. Osmih, a kakva je razlika vas, pre i vas, sad, isti vi? Znači, samo se... Isti mi, samo lepši. Pa, naravno, da. Samo lepši. A možemo da nekako za kraj kažemo neku zagonetku, pa da malo zaintrigiramo naše gledalce? Pa znate šta radi? Mene ljudi sad, pošto ajde nije bilo, onda sam preko Instagrama počeo da postavljam te zagonetke. Smislim novu pa da je proverim. Ja uvek proverim uživo sa decom, sa odraslima. I onda objavljam na svom profilu na Instagramu te zagonetke. To su na hiljade pokušaja. To su ljudi koji ne odustaju nikada. Znači, nekad samo vidim onako u 3 u noć neki pokušaj i to. A recimo ima teški koje je rešilo, na primjer, 15 ljudi, ali ima, kažem, veći broj pratilaca, onda je to dosta, čak i mali broj, znači mali procenat. Volim da se igram rečima. To mi je onako ta veština rečima, na kraju mi je donela sve ovo, koje je nastala... I pitanje pre zagonetke. Može, naravno. Koje je nastala praktično što sam čitao kao dete. Zato dosta promovišem čitanje roditelja, teram da im ubace deci jednu zanimljivu knjigu u sobu. Hvala vam na tome, zaista. Moramo imati podršku sa svih strana. Naravno. I samo, znači, tamo nek stoji, naići će taj trenutak do kolice kada će da je dohvati. Kako je Uroš sačuvao tog avanturistu, malog Uroša, to dete u sebi? Nije, ja nisam sačuvao, nego drugi izgubili. To možda se izgubi, a to svi imaju. Svi imaju, samo smo izgubili. Wow, kako dobro postavljeno pitanje. Da, onda da ne izgubimo.
Dobro. Šta si htela da hoćeš prvo priču, pa onda zagonetke ili kako ćemo? Uroš će zagonetke. Uroš zagonetke. Ali neću reći rešenje, tako sam. A ne, nemojte, ne rešenje. Naravno, zagonetni predmet sa poslednje radionice još nismo odgonetili. Još niste, pa odlično. Znači ima zagonetnih predmeta, ima i preko 300 ih imam, ali ima nekih koje nije rešio niko. Ali ljudi razmišljaju, raduju se. Kad doću da objavim rešenje, ne daju mi. Evo recimo jedna zagonetka koja nije mnogo teška, reći ću je za gledaoce. Pa nek reše. A ako ne mogu da reše, ništa, bit će ovo duga noć. Dakle, naći će. Evo jedna koju sam postavio baš na svom profilu na Instagramu i odlično je prošla, a nije najteža. Znači, ima i težih, da ne bude, ipak bude... srednji nivo. Srednji nivo. Da. Dakle, ono... Tri ginko listića. Četiri ginko listića, da. On ima tri brata, dobro znana svima, ali jedini od njih voće svoje ima. Dakle, on ima tri brata, dobro znana svima, ali jedini od njih voće svoje ime. E sad, znači, moje zagonetke su takve. Kad je rešiš, uopšte ne moraš da se pitaš da li je to to. Sve će da ti se sklopi. Samo se sklopi. Hvala vam. Nećemo pokušavati sad da rešimo, jer bi se odužila ova emisija, već mi mašu da... Ajde, rešite odmah, onda bi ljudi mislili da se dogovorili. Da, to bi bilo lako, onda bi bio jedan listić ili eventualno dva. Ja mislim da imam rešenje, ali ću reći kad se ugase kamera. Dobro, reći ćeš meni. Sa Urošem Petrovićem. Hvala vam, Uroše, što ste se danas igrali sa nama. Bilo je zaista pravo zadovoljstvo. I meni je bilo zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali makar upola koliko Vesna i ja. A mi zaista jesmo. Hvala vam i do sledećeg gledanja. Doviđenja. Doviđenja.